50-ak mališana uzrasta 5 do 12 godina uživalo je učeći osnove pecanja u 11. po redu školi ribolova koju organizuje Udruženje sportskih ribolovaca Dunavu u Sremskim Karlovcima. Poslužilo ih je lepo vreme koje su na zanimljiv način imali priliku da provedu kraj omiljene reke. Koje oni žar i želju imaju za tom vodom i to njima nedostaje verovatno. Roditelji ne stižu od poslova. Da ih dovedu, evo tu smo mi, zato da im pomognemo, da dođu, da priđu Dunavu, da dođu do reke, što kaže, siđi do reke, to je dovoljno. Zahvaljujući ljudima koji prepoznaju značaj ove škole, značaj toga da naučimo našu decu kako da se ponašaju na reci, kako da poštuju prirodu, kako da štite ovu prirodu, da naučimo kako da pecamo, kako sva pravila neka koja sportski ribolov podrazumeva, to su znači Sportski savez opštine Sremski Karlovci, pokrajni sekretarijat za sport i omladinu prepoznaju značaj, ovo i veliko im hvala. Osim iz Sremskih Karlovaca za školicu pecanja prijavila su se i deca iz Novog Sada, Čalme, Beograda. Za njih je obezbeđena potrebna pecaroška oprema, majice, kape, doručak, kao i hrana za ribe. A pre samog pecanja imali su radionicu na kojoj su naučili tajne ove veštine, kao i vožnju katamaranom koja im se naročito dopala. Pa jako mi se sviđa, pogotovo mi se sviđa što mogu da vidim toliko puno stvari ovde i meni je ovo jako zanimljiva vožnja zato što ima, ja tako se osjećam kao da letim ovde. Pa super. Što si videla do sada ovako dok smo se vozili? Pa drveće, vodu i malo riba. I Lea, pre nego što smo došli na ovu vožnju, šta ste vi morali obući? Prsluke. Pre nego što ste došli ovde na ovaj katamaran, šta ste morali obući? Prsluke. Da, i zašto oni služe, su vam rekli? Da, ako se prevrne brod, da ne potonemo. Sviđa mi se zato što idemo pod vodom i ja sam se već vozila bila, pa mi se jako sviđa. Pecali smo na suvom. I to je bila jedna radionica i šta se sve još radilo na njoj? Pa crtali smo i ribe, pa smo pravili kao neke štapove da možemo da pecamo na suvom. Sad pre ove vožnje vi ste bili na jednoj radionici dečijoj, je li tako? I šta ste radili na toj radionici? Pravili smo papirne ribe s kojima smo se kasnije igrali pecanje i radili smo pripremu za pecanje na vodi. Nakon pecanja deci su uručene diplome koje će im ostati za uspomenu na ovaj prelep dan proveden na Dunavu.